Još uvek se knjiga lista i čita. Mogu se naći u elektronskom obliku, ali je osjećaj drugačiji. Lepši kada je knjiga u ruci. Čitalačka publika se menja, a menjaju se interesovanja. Pravila nema. Srednjoškolci, tinejdžeri, da, oni traže, to sam neka već napomenula, horore, laganije varijante, znači ono što je za opuštanje. Već kasnije kreću neke malo ozbiljne knjige, tipa Marquez se čita već od 30-40, 50-60, opet neka limunadica, što se kaže ono pod znakom navoda. Svega i svačega ima, različitih ukusa. Znači, od mlađih doba do najstarijih, to su mešani žanrovi. Tako da nema ono onako baš određeno. Klasici se isto dosta vraćaju. Znači, one... Šta se traži od klasika? Dostojevski se dosta traži. Dostojevski, Tolstoj, tineđeri uglavnom uzimaju Stephanie Meyer, na primer, Kinga... To je uglavnom zastupljeno kod te populacije. Dok smo, na primjer, evo ja kad sam bila srednjoškolka, ja sam čitala Zbogom tvojih 15 godina, koja je sada i uvedena u lektiru, na primjer. Eto, to mogu ovako neku paralelu. Dosta se razlikuje izbor naslova sada i ranije. Ono što se trenutno čita kod nas jesu neka starija populacija, obično Noru Roberts, Danielu Steele, Lucinda Riley i dalje jako popularna. Od novih knjiga koje smo dobili, jednog mogu pisca da izdvojim, počeli su da čitaju Dovlatova. Po njenim rečima, popularna je skandinavska književnost. Junesbe je jedan od pisaca koji se dosta čita. Zbog korone i dalje nema kretanja po prostorijama biblioteke. Sam osjećaj kad čitaoc uđe, i kad ga vi pustite da on zaroni u ovaj svet knjiga, nema ništa lepše od toga. Knjige su nam u doba korone, kada se vrate, onda nam odstoje 72 sata. To je neko sada pravilo, da. Zatim se vraćaju u police ili na pultu za izbor ispred ispred ovih vrata na podzemno odeljenje. Sugrađanka Dušica Mitić, koju smo u ranim jutarnjim časovima sreli u biblioteci, kaže da je čitanje njena ljubav iz mlađih dana. Ne gledam televiziju, slabo pratim, ne interesuje me ni zadruge, ništa me to ne interesuje. Jedino nešto tako, neku seriju letimično pogledam i onda sve čitam. Jel volite laganiju literaturu bez opterećenja? Pa volim i laganiju zato što sam sad u godine. Ranije sam čitala i teška literatura, ali sad mi je s godinama ide i tako da laganiju. Dobro, evo spomenuli ste te neke reality. Sam sve pročitala, to ne gledam, to me ne interesuje. E pa vi ste jedan od retkih danas, hvala Bogu. To me ne interesuje, to me odmara, psihički me odmara. Psihički se odmorim, nemam umor, nemam ništa jednostavno. Kad završim posao, ja budem da čitam.